Dobrodošli svi u moj novi video. U današnjem videu ću vam pokazati moju rutinu noćnu, kada skidam šminku, kada idem na spavanje i tako to. Stavila sam ovu traku za skidanje šminke. To jest, ja ovu traku koristim kada skidam šminku, kada se umivam, kada se šminkam, obožavam je. Tako da, krećemo i to je to. Malo izgledam kao debil, iskreno. Ali nema veze. Uzimam micelarnu vodu. Koristim ovu Garnierovu micelarnu vodu. Inače koristim Garnier ove micelarne vode. Posle ove micelarne vode koristim Afroditinu micelarnu penu. Međutim, potrošila sam je i nisam je kupila. Tako da, samo sa večeras ćemo samo sa ovom micelarnom vodom, ali inače koristim i tu penu. Obožavam je, bukvalno je toliko dobra. Inače, meni je ovo šminka od 10 jutros. I ja, što sam strašna. Ovo svetlo je loše ovde. Inače, nisam juče snimala vlogmas. Jako sam bila umorna. Bukvalno, ali neću da kukam. Čekajte malo da vas podignem, da me bolje vidite. Znači, trljam. Skinuli smo sve i sada idemo na umivanje. Ono što sada koristim, ovo ne koristim svako veče, ali jednu nedeljno koristim, to je ova Balena maskica. Balena maske koštaju 100 dinara i ja sam ih tako često radi fore koristila, bukvalno kao da se osjećam kao cool. Naravno koristila sam i one skuplje koje stvarno vidim neke rezultate, ali kod ovih Balenih stvarno nisam videla ništa specijalno, osim što su lepe za slikanje. I onda sam probala ovaj skrab. Vi niste svesni koliko je koža mekana posle ovog skraba bez zezanja sada. Znači, stvarno, ja sam oduševljena i za 100 dinara dobijate dve kesice. Tako da, eto, evo, on ovako izgleda i sada ćemo da masiramo lice. Znači, stavite. Miriše jako lepo. Osjećate onako da drebucka kožu. Jako je slatko, klasičan peeling, ali koža je, ne znam kako da vam opišem kakva je koža. Molim vas, probajte i ako probajte, pišite mi komentare da li vam je mekana koža. I ja izgledam kao kreten potpuni s ovim robom i žutim džemperom kao neki kanarinac i ne znam šta. Čelo. Jako mi je potreban peeling, zato što već danima ustajem prerano, ležem prekasno, organizam mi je totalno izmoren. Tako da mi stvarno treba i odmor, i spavanje, i neki spa tretman, tako da danas je dan za peeling. E sada idem da operem ruke i da operem lice. Evo ovako, ja ne volim da... čekajte, da vas podignem, sad mi je užasno svetlo.
Bože, kao dečak izgleda. Ja ne volim da trljem peškirom lice zato što tako iritirate kožu, raznosite bubuljice ako ih imate. Ako imate ovdje bubuljicu i uzmete peškir, raznesete je na drugo mjesto, bubuljice se prenose itd. itd. Tako da ja ne volim da peškirom brišem lice, ili uzmem tufer ili uzmem peškir i bukvalno utapkavam vodu dok ne pokupim sve. I to je to. E sada, šta radim? Kada mi je koža vlažna, sad možemo da skinemo ovo. Kada mi je koža vlažna, stavim ovaj Hada Labo serum. Njega stavljam samo noću, jako je dobar. Međutim, koliko je dobar, toliko može biti i loš za vašu kožu, tako da nije baš pametno koristiti ga često i na potpuno suhu kožu, znači mora biti malo vlažna. Stavljam dvije pumpice, prvo njega stavljam i bukvalno prođem ovako. Ovi, ne znam da kako mi je mekana koža pod ovog peelinga. Znači, bukvalno prođem kroz sve ove prostjelo lice. I to je to sa Hada Labom serumom. Sada čekam da to upijem i stavljam afroditinu kremu. To jest, pre afroditine kreme ću vam pokazati šta koristim za ožiljke. Ovo je balzam od krokodilovog ulja i ja ne znam da to ima kod nas. To je nama donela mamina i tatina drugarica iz Afrike. Koristi se tako za ožiljke, za bubuljice. Ja imam, vi ne možete možda to i ni da vidite, ali imam dosta ožiljaka od bubuljica i ja to ne koristim ujutru, pošto je jako masno, nego uveče utrljam u te kritične dijelove gdje imam prosto ožiljke. Imam ih najviše ovdje na obrazima i na ovom dijelu ovdje. Tako da ja to tako tu namažem mrvicu i onda idemo na afroditinu kremu Hydra Patch. Pričala sam vam 100 puta o njoj, znači bukvalno predobra krema za hidrataciju. Obožavam je, prosto je obožavam. Jo Bože, kad biste vi mogli pipnete moju kožu sada, vi niste svjesni koliko mi je mekana koža. Molim vas, kupite balenu maskicu. Ovo koju sam pokazala, sugar scrub. E sada, malo izmasiram lice, to stalno radim. Ja ne znam da to nešto pomaže, ali ja kao to radim. Tako da, eto. Za to vrijeme dok se kremica suši, stavit ću Carmex. Naravno. Čekajte, nekako da pokušam da vam pokažem koliko mi je koža sjajna i mekana, to ne možete da vidite, evo vidite ove ožiljke o kojima sam vam pričala, ali koža mi je prelepa, bukvalno prelepa. Sada stavljam posljednju stvar na lice pred spavanje, a to je ovaj serum za lice. Ja ne umem da izgovorim ovo, ali ima hialuron. Obožavam ga. Svi ovi korejski proizvodi su mnogo dobri i baš ih puno volim. Bože, ja vam stavljam ovo ispred face. I sada to samo utrljam sve.
Možda sam malo preterala. Sada pustim kosu. I da vam pokažem moje lice posle svega ovoga. Znači, ja sam prezadovoljna, ja obožavam sve ove proizvode, naravno ja ovo sad treba da sačekam da upije sve. I eto kako ja održavam svoju kožu. Mnogo sam bijela, a inače držim telefon gore zato što mi je tu kako se to kaže, svetlo, i onda da možete da vidite lepo kako moja koža izgleda, jer ovako izgledam baš čudno. Poslednja stvar koju radim jeste da se češljam. Rekla sam vam već u prethodnim videima da mi se kosa jako brzo masti. Ne masti, nego mrsi. Tako da, moram stalno da se češljam. Nadam se da vam se ovaj video svideo. To bi bila neka moja večernja rutina, s tim da naravno idem da se tuširam i tako to, ali vam to neću pokazati naravno. Ovo je bila neka moja rutina za što se tiče lica i nege lica kada idem na spavanje. Ne razlikuje se ona puno od one jutarnje rutine, ali eto, videli ste kako skidam šminku, falio mi je taj Afroditina pena micelarna, ali svakako sam vam to preporučila. I to bi bilo to, ništa specijalno, ali opet možda vam se nešto svidi i naučite od mene. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svideo, ako jeste, budite uz mene još, zato što imamo još par dana do kraja vlogmasa i nekako sam izdržala, tako da ponosna sam na sebe, moram da priznam. I to je to, vidimo se sutra. Evo da vidite na ovom svetlu moju kožu, znači prelepa je, premekana. Premekana, prečista, presjajna, usta, negovana, sve na svom mestu. Ne znam koliko ste mogli vidjeti na onom svetlu, malo sam izgledala bledo, a ovdje izgledam kao ruža rumena.